od štanda Balkan Tube Festa sa Conetom. Ćao Cone, kako si? Evo, sad stigo na Gamescom, stigo se malo sa decom i ono, zanimljiv festival. Standardno, a? Je ti ovo prvi Gamescom? Ne, treći, četvrti, ja mislim. Tako nešto. Znači ovdje si redovan, a? Ja mislim da jeste da je ovo četvrti, od 2015. se održava. Tako da da, u pravu si. I kako, voliš Gamescom? Da, gotivim, ono, zanimljivo je, ono. Dosta ljudi koje poznajem su ovdje, igrica koje igram i tako dalje. I kako ti se čini iz godine u godinu, da li napreduje? Pa, ja mislim da je sve bolje, da svaki godine, ono, ima nešto novo gdje se vidi. Ajde da te pitamo, zato što si rekao da si gamer, koja ti je omiljena igrica? Pa pazi, omiljena igrica, igrica koja nikad ne ostari kod mene je Minecraft. U smislu kao mogu da igram, znam da ću moći da igram sa 30 godina, a mogao sam da igram sa 13, tako da ono. Znači veteran si, standardan. A kakve igrice inače igraš? Gotivim open world igre, ono, GTA 5, Witcher i tako to nešto, da mogu kao da se zezam po mapi i da igram misije i tako dalje. I jesi pratio nešto od igara koje su izašle ove godine možda? Ove godine FIFA 20 kida. Znači ti si baš standard. Dobro, ne, odlično. Da, pitat ću te omiljeni filmovi, serije, da vidimo šta znaš o pop kulturi. Omiljeni filmovi i serije. Film, Joker mi se jako svidio ove godine, Joker je bio skroz cool. A ovako od serija počeo sam Peaky Blinders da gledam pre tipa dve nedelje i kao, to mi se jako sviđa sad trenutno. Slažem se svojim ukusom, apsolutno. I još jedno pitanje, da možeš da se prerušiš iz lika iz video igre ili filma, kog bi izabrao? Wow. Pa probao sam da budem Joker za Noć veštica. Tako da, ako smo pomenuli Jokera, nek bude Joker. Je li išlo? Nema. Dobro, dobro. Mogu probao bi da budem on, kao. Strava, strava. Znači, jesi čuo nešto o IGN-u? Čuo sam za IGN. I jel ti se sviđa? Šta mi pišemo, šta radimo? Gotivno je. Ono, tu i tamo mi nešto iskoči i sviđa mi se ono šta pročitam. Važi, ništa, hvala ti. Bio je to Cone sa Gamescona.